Agit Pop je učestvovao ove godine na filmskom festivalu na Paliću. Naime, ja sam bila članica jednog od žirija u selekciji Sudari i paralele. Vrlo sam se prijatno iznenadila onim što sam videla, a što nam nudi recimo Ukrajina. Ukrajina je bila predstavljena u programu koji sam ja žurirala sa 2 filma. Film Sluškinja, rediteljke Kristine Sivolap. To je neka kombinacija, Zoran Janković je rekao Amélie Poulain, meni je opet to izgledalo malo i kao Handmade, onako malo je strip, malo je socijalna kritika, ali jako veselo i mislim da potpuno opet neočekivano da nam tako nešto dolazi iz Ukrajine, imajući u vidu da je drugi ukrajinski film o kome govorim, Zaboravljeni, Darije Oniščenko, takođe rediteljka. To je film o ljudima o kojima jako malo znamo, o onima koji su zapravo ostali u okupiranim teritorijama u momentu kada je Rusija okupirala Ukrajinu, delove Ukrajine i ušla u Krim. Čak i ako, ne pratite te filmove, ne pratite filmove tog tipa, a budete bili u prilici pogledate neki ukrajinski film, ja bih vam ovo toplo preporučila. Mislim da kod nas u bioskope pretežno stižu ruski filmovi, znamo već zbog čega. Film koji je po meni bio drugi najbolji ili prvi do najboljeg je Mater hrvatskog reditelja Jure Pavlovića. Imamo u domaćoj kinematografiji, barem ono što sam morali gledamo na fakultetu pa i nešto posle, gomilu filmova koji se događaju u nekom selu, bilo gde u bivšoj Jugoslaviji i sad je to neko gušenje, pa su sad seljaci, pa je sad to težak život, pa sad neko dolazi tu, pa, mislim, sve ono što je zapravo najbolje uradio Nikolić u Smrt gospodina Goluže, koji je moj omiljeni film jugoslovenskih svih vremena, evo ovde linka, ali dosadnije. Tu uvek ima tako tih nekih starih ljudi koji nešto dave, neke mlade ljude koji žive negde napolju. Međutim, Jure Pavlović i Mater je nešto potpuno drugačije. To jeste film koji deluje vam, evo ga još jedan od tih filmova, ali u stvari nije. On ima jedan, prvo što su sve vreme vrlo krupni planovi, što su glumci jako dobri, ali taj twist na kraju koji on ima, to je nešto što je mene užasno pozitivno iznenadilo. Jer sam ja mislila da će to da bude još jedno to ono što već svi znamo, ali nije. Evo, Jure, ako gledaš ovo, bravo, super. Film oko koga apsolutno nije bilo dileme u ovoj selekciji, ako ste pratili Palićki filmski festival, znate da je pobedio. Gledala sam ga i bila sam kao molim, je li ovo moguće? Kao prvo, Kill It and Leave This Town se zove, Marijuš Vilčinski je reditelj. Ubi pa napusti grad je domaći prevod. To je animirani film, ali ne animirani film kao Disney Mulan i to, nego nešto potpuno drugačije, jer Marijuš Vilčinski je umetnik, on je slikar, on je umetnik top nivoa, poljski, ali i internacionalni, i ja sam rekla i Miši i svima tamo na Paliću da mi apsolutno moramo da napravimo neki retrospektivu njegovih video radova. Kada sam izašla kao predsednica žirija da pročitam objašnjenje koje ćete evo sada malo i videti kako je to izgledalo kada sam ja govorila eksplikaciju nas kao žirija, zašto je film dobio prvu nagradu. Posle toga je pušten i video pozdrav Marijuša Vilčinskog. Ja sam potpuno se oduševila jer imala sam osjećaj da sam se nekako s njim kao da mi je kao da mi je brat. Divan čovek, divan umetnik i fenomenalan film, zaista, o kome neću mnogo da vam pričam, ali ako budete ikad imali prilike da pogledate, on dolazi iz Lođa, to je ta filmska tradicija i Vajde i Polanskog, pogledajte ovaj film. Nagrada za najbolji film programa Paralelni sudari se dodeljuje poljskom filmu Ubi pa napusti grad u režiji Marijuša Vilčinskog. Pobednički film ima smelosti, ne samo u načinu na koji umetnik koristi tehnike lo-fi animacije, već i zbog rešenosti da napusti racionalnu linearnost.
poput riba i ljudskih tela koji su u filmu odabrani, isečeni i priređeni ili za masovno konzumiranje ili za večito zatočeništvo, reditelj nam nudi svoje telo i dušu kao umetnički materijal. Marijuš Vilčinski bi možda mogao pripadati toj uzvišenoj tradiciji grada Lođa, čiji su predstavnici i Andrzej Vajda, koji ima i cameo, auditivni u ovom filmu, i Roman Polanski. Ovim debitantskim dokumentarnim ostvarenjem Vilčinski je triumfalno položio test pred publikom, a od njega u budućnosti možemo očekivati jedinstvene kinematografske bisere i eto, nadam se da će 18. jula sledeće godine i Marijuš Vilčinski biti ovde na Pavliću i da ćemo možda moći da ga vidimo uživo, jedan zaista impresivan umetnik i ovaj film radio 15 godina, mislim da je zaslužio da bude i naš gost u Srbiji. Hvala.